Dragi moji, ja sam Dušan Blagojević, autor bloga Pomozi Bloša. Hvala vam. Hvala vam na sve više pažnje, podrške, fenomenalnih poruka, pisama koje svakodnevno dobijam i molim vas za strpljenje. Jer ne stižem da odgovorim odmah i ne zamerite mi za to, ali znajte da ću dati sve od sebe i da dajem sve od sebe da odgovorim na bukvalno svako pismo i svaku poruku. A nekoliko poruka se izdvojilo po svojoj suštini, odnosno pitanja. I danas ću kroz dva principa da pokušam da dam odgovor. Ali hoću da znaš nešto, da ništa od ovog što čuješ nije ni revolucionarno ni novo. Ovo što pričam vekovima je tu, jer univerzalni principi traju i ostaju. Istina je istina, ma šta god ti uradio sa njom. Ovi bezvremeni principi su jednostavni u svojoj suštini, ali nisu laki i mogu da bole, pogotovo u početku. Ali to ne znači da treba da odustanete od njih, to ne znači da treba da pođete liniju manjeg otpora. Ne. Znate me već toliko dugo da ovako nešto i možete da očekujete i u mojim tekstovima, a i u mojim klipovima. Ja vam neću nuditi kafetine za hronične glavobolje. Iako kafetin može da ublaži bol na neko vreme. I možda čak dok sam ja tu. Ali šta posle? Bol se vrati, a problem ostaje. Zato što je negde dublje. I to je možda jedini uslov koji postavljam ljudima sa kojima radim da shvate to. Da neću sticati vašu naklonost ili vam se dodvoravati time što će vam biti lako sa mnom. Ne zbog toga što znam šta radim. Znam da će vam možda biti teško, možda će vas neke stvari koje čujete od mene i zaboleti. Ali će vam pomoći. I ukoliko budete istrajni, ako istrajete u tome, sigurno ćete vidjeti to sami. Jer meni nije cilj, kao što sam rekao, da steknem vašu naklonost šarenim lažama, tehnikama za sve, tapkanjima za sve i svašta, ne. Zato što iz ličnog iskustva znam da ne postoji tehnika za sve i svakoga. Svako od nas je suviše predivno jedinstven i svaki naš izazov je sačinjen od mnoštva različitih okolnosti koje taj slučaj čine posebnim. Hajde da pređemo na principe. Princip broj 1. Budi nezavisan od mišljenja drugih ljudi. Pričali smo o tome, ali verovatno o tome nikad dosta. U mom životu, u tvom životu postoje divni, dobronamerni ljudi koji imaju sjajne savete, sjajne ideje kako ti treba da živiš svoj život, šta treba da radiš, kako treba da misliš, s kim treba da se družiš i tako dalje. Rođaci su specijalisti za to i prednjače u tom slučaju. Ali ako pustimo da nas vode svojim savetima koji nisu u skladu, to je jako bitno, koji nisu u skladu sa našim unutrašnjim pozivom, sa našom svrhom, možemo da pođemo s tramputicom, da ostanemo neispunjeni i da ostanemo sa neotpevanom pesmom u sebi. Pričao sam vam, ja mislim, u onom glasiću koji svi mi imamo i ako dozvolimo sebi da ga čujemo, on nas vuče, on nas vodi ka ostvarivanju naših snova. Je to jako bitno. I ako dozvolimo mišljenjima i diktatima drugih da određuju ono što mi jesmo ili šta radimo, gubimo tu Bogom danu jedinstvenost. To je jako bitno da se shvati. Svoje snove gubimo i ne živimo, jednostavno preživljavamo. A neki se zadovoljavaju i tim. Ono što treba da znaš je da niko sem tebe, a ponekad čak i ti, ali o tome ćemo kasnije, ali niko sem tebe ne može znati i ne može osjetiti ono za što si ti stvoren. To je dato tebi. Jedino ti, ukoliko budeš dozvolio sebi da oslušneš taj glas, možeš shvatiti koja ti je svrha u životu i koja ti je misija u životu. A ja duboko verujem
I ta vera se graniči sa znanjem da svako od nas ima jedinstvenu misiju na ovom svetu. I možda prvi uslov da bi je čuli jeste da se odsečemo od mišljenja drugih ljudi. To je jako bitno. E, baš zbog toga što si jedino ti taj koji zna i može da zna šta je njegova misija na ovom svetu, treba pažljivo da postaviš granice drugim ljudima. Treba pažljivo da postaviš granice koliko ćeš drugima dopustiti da ti kroje život i da utiču na to kako ćeš se ponašati, šta ćeš raditi, s kim ćeš izlaziti, s kim ćeš se viđati i na kraju krajeva kako će te drugi tretirati. Jer treba da budeš svoj i da budeš u stanju da kažeš ne. Jako bitno. Treba da budeš u stanju da kažeš ne u tom odnosu. Jer zapamti, ako ne budeš bio u stanju da kažeš ne u tom odnosu, na kraju ćeš biti prinuđen da kažeš ne tom odnosu. E. Svima stavi do znanja da si ti ono što jesi i što biraš da budeš. Da. Ti si na putu promene, kao i svi mi ovdje. Ti si na putu nekog prosvetljenja. I recimo, neko ti traži nešto što se kosi trenutno sa tim gde si ti. Moraš da mu kažeš ne. I zapravo time ćeš ojačati vašu vezu, vaš odnos. Jer prvo moraš da budeš dobar sebi da bi bio dobar drugima. A kako da budeš dobar sebi ako ne slušaš sebe? Prosto. Time ćeš im staviti do znanja da, hej, ovde je granica. I ja više neću da budem tvoja žrtva, tvoj sluga. Ne želim da mi govoriš šta da radim, kako da mislim, kada da ćutim. Ne. Reci ne. Ali, to ne. I te kako možeš da kažeš i s ljubavlju, s poštovanjem, s dostojanstvom, ali čvrsto. Moraš misliti to što kažeš i moraš postojano stati iza svoga ne. I time nikada nećeš biti prinuđen da kažeš ne odnosu. Naravno, govorim o pravim odnosima, jer onaj ko te voli, ko te voli, on će te razumeti. I znaće da to što stavlja pred tebe nije tvoje i ne može biti u skladu s tobom. Princip broj 2. Budi voljan da prihvatiš neodobravanje. Usko povezan sa principom broj 1, jer ukoliko se povedeš principom broj 1 i počneš da ga primenjuješ u svom životu, naići ćeš na veliku količinu neodobravanja. Jer ti počinješ da živiš svoj život, ti počinješ da menjaš neke do sada postavljene aršine. I to se neće dopasti tvojoj okolini. Zato što mnoge ljude plaši promjena. Iako su toga nesvesni. Naići ćeš na puno otpora, na puno udaraca, na puno prepreka i padova. A svrha svega toga jeste da promeniš mišljenje, da te ubede da budeš razuman opet i da budeš opet onaj dobri stari ti. Što je drugi naziv za živi ti svoj život, ali na moj način. Živi ti svoj život onako kako ti ja kažem. E. Veruj mi, kako budeš jačao, kako budeš ignorisao te napade, kako se budeš odupirao tom pritisku da se uklopiš, da se povinuješ, taj otpor će se smanjivati i polako pretvarati u poštovanje. Ako budeš baš istrajan, čak i u divljenje na kraju. A sve što na početku treba da uradiš jeste da izdržiš ta početna neodobravanja, na primjer dogmatska uveravanja, bes, čak i ćutnju, tišinu, kad neko ćuti, kad te ignoriše, neko tebi drag, to zna da boli. Da izdržiš onda dugačka predavanja, ubeđivanja, možda čak i prozivke neke.
I kad to budeš izdržao, kad budeš podneo i prevazišao tu frustraciju, naći ćeš inspiraciju. Ovo se čak i rimuje. Kad budeš prevazišao tu frustraciju, naći ćeš inspiraciju. Sjajno. I za kraj, shvati da ljudi koji dobijaju najviše odobravanja okoline, najmanje brinu o tome. Ne zanima ih to, zato i dobijaju. Zato nemoj da brineš o tome šta će okolina reći, nego svoju pažnju usmeri na to da pronađeš svoj put i da postaneš najbolja verzija sebe. Da sebi dozvoliš da čuješ taj glas, taj unutrašnji kompas, ili ajde da bude moderan, taj unutrašnji GPS koji svako od nas ima. I bez obzira, ovo je jako bitno, bez obzira koliko se tvoj san bilo kome činio smešan, apsurdan ili glup, ne, to nije njihovo, to je tvoje. I ti si taj koji je dobio taj san. Zašto? Zato što si jedino ti sposoban da ga ostvariš. Zašto nije dat meni? Zato što ja imam svoj san i ja radim na ostvarivanju svog sna. Ti imaš svoj. A da bi ga čuo, moraš da se odsečeš od mišljenja drugih ljudi. Znam da te plaši to, znam da je u početku teško, jako je teško. Ali veruj mi, ako budeš istrajan, ako budeš pratio ova dva principa i samo izdržao malo duže, uspećeš. A onda ćeš čuti glas. I on će te polako voditi ka sljedećem putokazu. Zato volja da slušamo sebe i volja da budemo nezavisni od mišljenja drugih ljudi jeste imperativ ispunjenog i srećnog života. E ja ti baš to želim. Da budeš ispunjen, da budeš srećen, jer hej, ti si ovdje zbog toga. Veruj u sebe, veruj sebi. Budi najbolja verzija sebe i istraj do pobjede. Ljubim te i volim. Vidimo se.